I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u našu novu epizodu Clash Royale. Znači danas ću ja Clash Royale i ljudi kao što vidite ljudi, šta sam sad pošao kažem, ja sam ljudi napravio sada svoj klan, znači izašao sam iz onoga, napravio sam svoj klan, tako da ljudi uparajte u ovaj klan, znači da nam bude što više treba će nam preko 1000 trofeja ljudi, znači ulazite klan. Znači evo pozdrav, ovo je klan, BHS klan se zove, tako da ljudi, znači BHS klan se zove, tako da ulazite u ovaj klan ljudi, budemo najbolji, znači idemo, ulazite da bude pun klan, ide samo preko 1000 trofeja, mogu ljude uđu, nema ređanja, Elder je 100 donacija, Troll ide po zasluzi, nema psovanja, ne ređanja, onda ide kick. Znači ne smijete psovati puno nešto, ne smijete se vrijeđati i onda ide kick, shield emote. Tako da ljudi, znači ulazite u klan, BHS klan, ovdje sam ja lider, napravio klan, tako da ulazite. Ljudi, to je to što se tiče ove kratke epizode. Sam htio da najavim da ulazite u klan BHS klan, tako se zove, i uđite, tamo ćemo se družiti, igrati friendly battle, znači šta ćemo raditi, znači što više ulazite i to je to, čao.